Snižavanjem cenzusa se ne ugrožavaju prava građana, jer se ono tiče samo političkih partija, rekao je Vučić u emisiji Hit Tweet, gde su pored njega gosti bili direktor Fondacije za otvoreno društvo Milan Antonijević i novinarka Ljiljana Smajlović. Vučić je odbacio argumente protiv promene cenzusa pozivanjem na praksu da se izborni zakoni ne menjaju u izbornoj godini i podsjetio da su kroz dijalog vlasti i opozicije uz posredovanje Evropskog parlamenta već promenjena tri izborna zakona pre 20 dana. Nema ni jednog udžbenika, čak ni Trkuljinog, u kojem ćete moći da pročitate da je smanjenje izbornog cenzusa ugrožavanje prava opozicije. To je samo ugrožavanje prava najveće partije. Zašto sam ja, između ostalih, iako smo bili u manjini, nemamo za to još većinu u SNS-u, a mislim da možemo da ih ubedimo, sad nek se smeju svi, zašto sam bio za to, a neki su već javno rekli da su protiv, poput Đukanovića i mislim Stefanovića, dakle, mi ćemo dobiti mnogo manje mandate svakako. Ali postoje dva razloga zašto sam rekao. Jedan je prvo što ćemo imati preslikano javno mnenje, mnogo reprezentativnije javno mnenje i život pod dva, što je najvažnije, vratit će se u parlament. Biće ga mnogo manje na ulicama, biće ga mnogo više u parlamentu. Ne zbog ne znam čega, time se vraća normalnost u Srbiju. Možete da radite svoj posao. Snižavanje cenzusa smeta opoziciji jer shvata da joj nikakav bojkot izbora neće uspeti, kaže Vučić. On smatra da postoji problem kod manjeg dela opozicije koja misli da vlast može da se osvoji na ulici. Pa boli ih, zato što znaju da im nikakav bojkot neće uspeti. Zato što oni znaju, kad su izlazili sa 47%, je bilo u prvom krugu Tadić Toma, u drugom 48% 2004. godine. Kad smo imali mnogo više ljudi u Srbiji nego što ih danas imamo na svega, na gotovo isti birački spisak. Ja vas sad pitam, a šta će da rade ako izađe 50% ljudi i više od 50% ljudi, oni rekli da bojkotuju? Pa šta će da rade? Kako će da objasne? E, zbog toga to njima smeta. Njima je potrebna sledeća stvar. Da mogu da kažu, posle 6 meseci ćemo da izazovemo neki haos u Srbiji i onda idemo na nove izbore. Neće biti novih izbora. Izbori novi će biti 2024. Pre toga će biti izbori 2022. predsjednički, gde će kandidat pristojne Srbije koja se bavi planom 2025, njenim napretkom, razvojem, očuvanjem državnih i nacionalnih interesa pobedi. I to je jedini razlog zbog čega su se toliko uspaničili zbog cenzusa od 3%. Vučić smatra da je pogrešio što je prihvatio da se maksimalno pomeri datum za održavanje izbora. Ovo je jedna od ekskluzivnih nadležnosti predsjednika Republike. Meni datum određuje Milan Antonijević, sve o Stanjom Fajon, i oni lepo razgovarali sa Đilasom i ostalima i rekli, pa bit će izbori 3. maja. A možda bi bili, ali pošto na tome insistirali su Milan Antonijević i Tanja Fajon, baš zato neće da budu 3. maja. A sam sam kriv što sam obećao da ću da ih pomerim i nikad mi se više takva greška neće dogoditi. Biće izbori samo onda u skladu sa ustavnim rokovima, kad ih ustav propisuje i zakon i niko više. I onaj ko odlučuje o tome, taj će da odlučuje o tome. A ne Milan Antonijević i Tanja Fajon. Ali ja sam sam kriv i izvinjavam se građanima Srbije zbog toga. Izvinjavam se što će morati da trpe ovakvu političku scenu mjesec dana duže nego što bi inače trpeli. Moj posao je da branim interes Srbije, a Mila Đukanovića Crne Gore. I zato sam uvek izbegavao da kažem neku težu reč, kaže Vučić, komentarišući situaciju u toj državi nastalu posle usvajanja zakona o slobodi veroispovesti. Predsjednik Srbije podsjeća da je Crna Gora jedina zemlja u kojoj nije bio u zvaničnoj poseti. To govori da postoje stvari o kojima nismo saglasni, ali sam uvek spreman da razgovaram sa Đukanovićem, kaže Vučić. Ja nisam krio svoj drugačiji stav predsjedniku Đukanoviću, u Tirani smo o tome razgovarali, on je meni izneo njegov stav i dalje ne znam šta bismo po tom pitanju mogli da razgovaramo. Ja sam iznao svoj stav, šta mislim o pravima srpskog naroda. Možda je neko u Crnoj Gori to doživao kao stav koji je oštar. Ja mislim da je pošten, otvoren i iskren. Mislim da ništa nisam slagao, mislim da ništa nisam preterao. Žao mi je što sam video da se vladajuća partija u Crnoj Gori naljutila zbog toga, da su izašli sa nekim težim rečima u svom saopštenju. Žao mi je i zbog nekih drugih stvari.
Ja sam uvek spreman da razgovaram sa predsednikom Đukanovićem, ali svoj stav po ovom pitanju svakako neću promeniti, kao što sam uveren da ni on svoj stav neće da promeni. Različito gledamo na stvari. Moje obaveze da brinem o 28,73% srpskog življa. Ja znam zašto se mnoge stvari rade. I zbog popisa 2021. godine, ali i nama vreme da predstavnicima međunarodne zajednice, to je neretko eufemizam za zapadni svet, postavimo pitanje koja prava imaju Albanci sa 25% Albanaca u Severnoj Makedoniji, a koja prava imaju Srbi u Crnoj Gori sa 28,73%. Vučić podsjeća da je Srbija uložila u srpsku kuću 3,5 miliona evra, da je uložen novac u održavanje i rad srpskih nacionalnih institucija, ali da se mora poštovati integritet Crne Gore. Kaže da je zahvalan srpskom narodu u Crnoj Gori što se probudio i što se bori za svoja prava, a na optužbe da reaguje suviše uzdržano, odgovara da je on predsednik Srbije i da ne može da kaže sve što misli. Tenkovima da idem na Crnu Goru neću. I vreme gluposti i vreme neodgovornosti srpske je davno prošlo. Hoću da razgovaramo sa ljudima u Crnoj Gori, hoću da pravimo dogovore, ali dogovore koji neće ići na uštrb Srba. I hoću da se izborimo za naš narod i za interese srpske. Ja mislim da je to racionalno, ozbiljno i odgovorno promišljenje. A oni koji bi da ratuju, oni bi da ratuju 24 sata, a 25. sat bi da sede u kafiću i da neko drugi umjesto njih ide da ratuje. Komentarišući proslavu Dana Republike Srpske, Vučić je ponovio da nikada nije dovodio u pitanje integritet Bosne i Hercegovine, ali da je srećan zbog postojanja Republike Srpske. Nikada nije postojala veća podrška i pomoć Srbije Republici Srpskoj, navodi Vučić, i dodaje da uskoro ide u Drvar da otvori fabriku koju je obećao. Drvar, iako van Republike Srpske, jedna je od četiri srpske opštine u federaciji, kaže Vučić. To je naša obaveza, nikoga ne ugrožavamo. U svakoj opštini u Republici Srpskoj gradimo ili vrtić, ili školu, ili dom zdravlja, bolnicu, parkove, u svakoj. U svakoj od 63 opštine Republike Srpske. Republika Srbija to gradi. I ja sam srećan zbog tog pečata koji smo mi ovde dali, zbog odnosa koji imamo sa ljudima iz Republike Srpske. Niste čuli nijednu lošu reč koju smo mi njima uputili ili oni nama. Čak i kada ne mislimo o svemu isto, držimo se vrlo disciplinovano, vrlo odgovorno i poštujemo se. Ne moramo uvek da se volimo i da se grlimo, ali moramo da se poštujemo i moramo da znamo da Srpske nema bez Srbije, a ne znam kako bi Srbija preživala da posle svega što nam se dogodilo ostane i bez Srpske. Dobijanje gasa iz Turskog toka je strateška stvar za Srbiju i srpsku industriju, kaže Vučić i ističe da to nema veze sa predizbornom kampanjom. Od Turskog toka Srbija će imati velikih koristi još mnogo narednih godina, pre svega privlačenjem novih investitora, jer je gas jedan od njihovih uslova da dođu, a od tranzita gasa naša zemlja će moći da prihoduje godišnje oko 185 miliona dolara. Izgradili smo 403 km gasovoda, mi smo to završili. Ostanem da uradimo jednu kompresorsku stanicu i četiri merne stanice, ovu kompresorsku stanicu u Žabarima, što je dobro za taj deo Braničevskog okruga prema Pomoravskom. Da imamo stalnost i sigurnost dobijanja gasa. Mi to možemo dobijemo iz različitih izvora gasa. Iz Bugarske, zato ga mi nazivamo Balkanski tok, ali će to, da budemo objektivni, biti najviše ruski gas, tako da koji je za nas u ovom trenutku najpovoljniji, najjeftiniji, ja sam rekao bezbroj puta, naslušao sam se priča, pretnji, pritisaka, ali još nam niko nije ponudio jeftiniji gas i bolji gas od ruskog gasa, tako da kad nam ponude, onda ćemo da razmatramo i te mogućnosti, ali ovo od izuzetnog značaja za nas, a kroz tranzit, za ono što mi budemo davali, predavali Mađarskoj, ukupno kroz naše cevi može da prođe 13 milijardi, računajte oko 3 milijarde će ostajati u Srbiji, ostalo će ići ka Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini, ka Mađarskoj, sutra verujem da može da ide i ka teritoriji koju kontroliše Priština, dakle, i u neke druge teritorije, dakle, pošto mislim da je to najsigurniji izvor gasa u budućnosti. Mnogo važno za nas i srećan sam što smo mi svoj deo posla završili. Bugari, verujem da će se završiti do kraja maja, juna, računam da u septembru ili do kraja godine svakako potekne gas kroz ovaj ceo vod u Srbiji.
Vučić je siguran da ministarka Zorana Mihajlović nema veze sa slučajem zbog kojeg je uhapšen direktor infrastruktura železnica Miroljub Jeftić. On ističe da nema nikakve zavereničke teorije. Jeftića je uhvatila policija s parama na licu mesta, napravila veliki posao, pokazala da će da hapsi i direktore javnih preduzeća ako su prekršili zakon, zaključuje Vučić.